Gospodine Goluboviću, evo da kažem osnovne podatke. Da li je na vreme otvoreno biračko mesto, kako protiče glasanje, ima li problema, da li je sve u redu? Biračko mesto je otvoreno 7 sati ujutru za glasače, protiče sve u najboljem redu, nije bilo nikakvih problema za sada to ujutru. Da li je bilo možda gužve na početku, onako ujutru ili... Pa ne bih rekao, nije bilo baš velika gužva, ali sve proteklo u najboljem redu. Nadamo se tako će biti sve do večeras, do koliko sati kada se zatvaraju biračko? Do 20 časova, biračko mesto se zatvara u 20 časova kada prelazimo na brojne glasove i utvrđujemo rezultate.